Dobroveče, deco i svi ljubitelji zanimljivih priča. Dobrodošli na moj kanal Bajke Basne. Nadam se da ste se lepo ušuškali, već zažmurite i čekate bajku. Moje ime je Alijana i večeras ću vam čitati jednu zanimljivu priču. Jednu zanimljivu bajku. Napisala su je braća Grim. A bajka se zove Vuk i 7 jarića. Jednom davno jedna koza je imala 7 jarića, koja je volela baš kao svaka majka, kako voli svoju decu. Jednog dana koza pođe u šumu da donese hranu za svoje jariće. Pre nego što će krenuti od kuće, ona pozva k sebi svih 7 jarića i reče: Draga deco, ja idem u šumu, a vi budite dobri i čuvajte se vuka. Ne otvarajte mu vrata, jer će vas pojesti. Taj strašni vuk pokušat će možda da vas prevari raznim lukavstvima, a vi ćete ga lako prepoznati po hrapavom glasu i crnim šapama. Idi samo bez brige, draga mamice, znaćemo već da se čuvamo vuka i nećemo mu otvoriti vrata, rekoše jarići. Vuk je video kuda koza odlazi i onda se prišunjao kućici i čekao da se ona udalji. Ubrzo ću se gostiti. Ako me moj vučiji nos ne vara, progunđa oblizujući se, zatim se prikrade prozoru kozije kućice i pogleda unutra. Kad vide jariće kako se veselo igraju i skaču po sobi, vuk ne odoli svoje gladi, već odmah zakuca na vrata. Ko je? Povikaše jarići. Ja sam. Utanji vuk mekani glas. Otvorite, draga dečice, vratila sam se, mamica. To je vaša mamica i donela sam vam nešto veoma lepo. Ali jarići po rapovom glasu odmah prepoznaše da to nije njihova mama, nego vuk. Nećemo da otvorimo. Nisi ti naša majka. Njen glas je nežan i mek, a tvoj grub i hrapav. Znamo ko si ti si vuk. Vuk ode pokunjena nosa, a jarići nastaviše igru. Radosni su što su ga nadmudrili. Ali su se gorko varali ako su mislili da će vuk tako lako odustati od svoje namere da ih pojede. Izdao me glas, gunđao je vuk. Znači morat ću nekako da ga učinim mekim i nežnim. Tada se prisjeti da je nekad davno čuo kako se kredom može pročistiti glas. Držite se dobro, jarići, povika vuk, likujući unapred. Pa odjuri u selo, upadne u jednu radnju. Daj mi komad krede, zareža na prodavca. Brže samo dok te nisam pojeo. Siroma čovek tako se prepao da mu je odmah dao čitavu kutiju krede. Samo da se što pre reši vuka. Čim izađe iz sela, vuk sede pod grm i pojede nekoliko kreda i stvarno, glas mu odjednom postao tako čist, mek i nežan da ga ni sam nije mogao prepoznati. Ovog puta ću ih prevariti, uzviknu vuk te se opet prikrade kozijoj kućici. Otvorite, draga dečice, reče kucajući na vrata. Vratila vam se mamica i donela vam nešto veoma, veoma lepo. Ovog puta su svi jarići požurili ka vratima jer im se glas učinio mek i nežan, baš kao kod majke. U posljednjem trenutku jedno od njih se prisjetilo i viknu: Čekajte, znate li šta nam je majka govorila? Pre nego što otvorimo vrata, neka nam pokaže šapu, pa ako je bela, otvorit ćemo. Ostali jarići se slože sa ovim mudrim savjetom.
te viknuše kroz... Stavi najpre šapu na prozor, da vidimo da li si zaista naša majka. Vuk se prevari te pokaza šapu, a Jarići s užasom videše da je crna. Nećemo da ti otvorimo, povikaše u glas. Ti nisi naša majka. A Jarići sa užasom videše da je crna. Nećemo da ti otvorimo. Ti si Vuk. Kad to ču, Vuk se toliko razbesneo da bi najpre poždrao samog sebe. Najzad se malo primiri, pa stade smišljati novo lukavstvo. Kad se doseti šta mu valja činiti, Vuk se još jednom zaputi u selo. Ovog puta ode u pekaru. Ulazeći u radnju, on načini bolan izraz, te se stade prenemagati. Ah, dobri pekaru, ozledio sam nogu, pa ako testo blaži bol, molim te daj mi malo testa, da mi bol utihne. Pekar nema de srca da ga odbije, već mu reče. Ne zaslužuješ da ti pomognem, ali kako svakom nevoljniku treba pomoći, ne mogu ni tebe da odbijem. I on mu namaza šapu testom. Hvala ti, nikad ti ovo neću zaboraviti, reče Vuk s podmuklim sjajem u crnim očima i hramljući napusti pekaru. A sad, promrmlja Vuk vraćajući se iz sela, valja mi požuriti da šapu pospem brašnom dok se na njoj nije sasušilo testo. Svratit ću do mlinara, to je i onako usput. Od mlina do kozije kućice nema mnogo, tako bar neću uprljati šapu. Morat ću malo da požurim. Stigavši do mlina, Vuk snažno zalupa u vrata. Mlinar požuri da otvori i on svoje ogromno čuđenje ugleda pred sobom Vuka. Ne zijaj u mene tako glupo, odbreci se Vuk. Već uzmi brašno, te mi njim pospi ovu šapu, brže samo. Ovaj sigurno smera neko zlo, pomisli starac u sebi, stojeći neodlučno pred Vukom. Požuri, stari, brzo, zareža Vuk na mlinara. Ovaj nema de kud, već učini kako mu je Vuk naredio, te mu posu brašnom šapu da se belela kao sneg. Bez jedne reči zahvalnosti Vuk odjuri iz mlina. Zakucao je treći put na vrata. Prikrao se kućici po treći put, zakuca na vrata i reče: Otvorite, draga dečice. Vratila vam se mamica i donela vam nešto veoma lepo. Jarić i tad i povikaše iznutra. Pokaži najpre šapu da vidimo da li si zaista naša majka. Vuk brže stavi šapu na prozor, a Jarići kada videše da se beli kao sneg, poverovaše da im se majka vratila i otvoriše vrata. Vuk banu u kuću. Smrtno preplašeni Jarići su uz očajno meketanje razbežaše na sve strane, tražeći gde da se sakriju. Jedno se zavuklo pod sto, drugo pod krevet, treće u orman, četvrto pobeže u kuhinju, peto se sakri pod koridor, šesto u pećinicu, a sedmo, najmlađe, uđe u veliki zidni sat. Vuk postoja neko vreme na pragu, kolutajući strašnim očima. Zatim viknu: Uzalud se krijete, sve ću vas pohvatati i pojesti. I on jurnu ka stolu, krevetu, ormanu, peći, koritu, zatim banu u kuhinju. Pronašao je i progutao sve, sem najmlađeg jareta koje se sakrilo u zidni sat. Izašao je iz kućice i otišao pod jedno drvo i legao. Čim je legao, počeo je da spava. Uskoro zatim vrati se i koza kući. Još usput osjećajući nekakvu čudnu uznemirenost koja je rasla sve više i više, dok se nije pretvorila u užasan strah
da joj decu nije zadesila nekakva nesreća i ona potrča što je brže mogla svojoj kući. No, širom otvorena vrata već izdaleka joj potvrdiše opravdanost njenih strahova. Obuzeta crnom slutnjom, koza uđe u kuću. Sve je bilo prevrnuto, klupe oborene i razbacane po sobi. Razbijeno posuđe ležalo je rasuto po podu u kuhinji. Vrata ormana bila su širom otvorena, a igračke njenih malešana ležale su okolo. Kozi je sada bilo jasno šta se desilo, pa ipak. Još uvek se nadala da možda nije sve izgubljeno i da je barem neko od njih, Jarića, izbeglo sudbinu ostale braće. Ali sav njen trud beše uzaludan. Nije pronašao ni jedno od svojih 7 Jarića. Odjednom se čuo tanak prigušen glas. Majčice draga, ja sam u zidnom satu, pomozi mi. Prestravljen sam, ne mogu da izađem. Koza pritrča te izvadi svoje mezimče i prigrli ga. Kad se pribrala od pretrpljenog straha, Jara ispriča majci kako je Vuk došao prvi put i kako su ga prepoznali po njegovom glasu, zatim kako je došao drugi put i kako mu je glas bio čist, mek i nežan, ali ga je odala šapa i opet ga nisu pustili. I onda je došao i treći put i kako mu je glas bio čist, mek, a šapa nežno bela kao sneg, kao njena, pa su pomislili da je ona. Tada jare zajeca na sav glas i nastavi, a onda je Vuk jurnuo i progutao svu moju braću. Majka u očaju poče da traži svoju decu. Kad stigoše do drveta pod kojim je Vuk spavao, koza na jednom primeti da se u njegovom ogromnom trbuhu nešto miče. Nova nada ispunio je srce i koza došao puta Jaretu. Požuri kući i donesi velike makaze, iglu i konac. Sve mi se čini da u trbuhu ovog zlikovca ima još živih Jarića. Jare otrča kao vetar i odmah se vrati noseći velike makaze, iglu i konac. Ne gubeći ni časka, koza odmah prionu na posao. Rasparala je trbuh Vuku i tada su Jarići izlazili jedno po jedno. Za čudo svi behu živi i zdravi, pošto je Vuk u svojoj preteranoj prodrživosti žive gutao. Nastade opšta neopisiva radost. Jarići su se stiskali oko svoje majke, grleći je i ljubeći je, sve dok nije opomenula. Dosta, deco. Potražite nekoliko krupnih kamenja, da njime napunimo trbuh ovom Vuku i da ga ponovo ušijemo dok se nije probudio. Jarići se odmah rasrčaše na sve strane i brzo donesoše kamenje. Majka stavi kamenje u trbuh i onda zaši koncem stomak. Sakrili su se svi iza žbuna da vide šta će biti. Nisu stojali dugo, a Vuk se probudi i pođe do obližnjeg bunara da se napije vode, pošto mu je kamenje u trbuhu izazivalo veliku žeđ. Kad ču kako kamenje udara, Vuk, začuđen, promrlja. Šta li se to pomera u mom stomaku? Kao da sam se najeo kamenja, a ne jaretine. Kad stiže do bunara, Vuk se naže da dohvati vode, ali se u tom kamenju u njemu pomerilo, te ga odvuče u bunar gde se odmah udavio. Kada to videše Jarići, istrčaše iz svog zaklona i veselili su se, jer su znali da ih Vuk nikad više neće napadati. Zajedno su sa majkom živeli sretno do kraja života. Nadam se da ste izvukli pouku iz naše večerašnje bajke. Obavezno slušajte roditelje i strancima nikada ne otvarajte vrata. Čak i kada
vas podsjećaju na nekog ko vam je poznat. Slušajte roditelje. Hvala vam što ste i večeras slušali bajku koju sam vam čitala. Ako vam se svideo ovaj video, zasvidite ga. I obavezno me zapratite na mom YouTube kanalu. Pratite me i na Instagramu i Facebooku, jer tamo najavljujem priče i vesti koje su vezane za moj kanal. Ako imate neku posebnu želju da vam pročitam neku priču, bajku ili pesmu, slobodno ostavite komentar ispod videa ili mi pišite na mail adresu dole u opisu. Do sledeće priče. Lepo spavajte. Laku noć.